Kako smo i najavljivali prethodnih dana, konačno je došla u goste ona, divna, veoma uspešna i više nije mala, ali jeste mala za sve nas. Njeni uspesi nisu mali, njeni uspesi su ogromni. A znate da je cilj ove naše emisije da predstavimo mlade i uspešne Lazarevčane i da damo motiv svim klincima i klincezama da se bave nečim što će ih vinuti, što će ih učiniti uspešnim i prevashodno što će ih učiniti dobrim čovekom. Ona je sve to, njeno ime Nađa Lazarević. Dobar dan, dobrodošla u našu radišku emisiju Skica za portret i u podcast Skica za portret. Jesi spremna da na najbolji mogući način tvoj portret damo svim onima koji slušaju i gledaju ovu emisiju? Jesam, naravno. Nađa, kako si? Malo umorno, ali dobro je. Ova godina kakva je bila? Uspešna. I što se tiče škole i što se tiče plivanja, jako sam zadovoljna. Sad sam imala jednu malu pauzu, pa opet krećemo novu sezonu. Ono što me zanima, to je na što si najponosnija u svojoj dosadašnjoj karijeri? O plivačkoj definitivno to što sam se plasirala na EOF. To je Evropska olimpijada mladih koja se odigrala 2019. godine u Azerbejdžanu. I tamo sam jako ponosna i na svoj plasman i to što sam uopšte dogurala do tamo, pošto je to jedno veliko bilo i odricanje, definitivno, i napokon postigla sam to što sam želela u tom trenutku. Stići ćemo, pričat ćemo na tu temu onako podrobnije, pričat ćemo o svim tvojim uspesima kojih je zaista mnogo, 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 ali svaki portret mora da ima svoj početak. Pa hajde da krenemo od toga. Rođena si tad i tad u tom i tom gradu, naučila sam da plivam, ne znam, na nekoj rečici, pa i tako. Rođena sam 2004. godine, 4. aprila, u Lazarevcu. Plivanjem sam počela da se bavim sa svojih 8 godina, sasvim slučajno, tako što su drugarice iz komšiluka krenule da treniraju. Ja rekao, pa ide i ja. Pre toga sam trenirala balet dosta godina, a znala sam da plivam, boga mi, i sa 2 godine. Volela sam jako vodu, volela sam da ronim i to. I kao malu roditelji su me, nisu me onako gurali na plivanje, nego kao ono, što ne probaš plivanje, ti to voliš, ovo ono, ali meni nikad plivanje nije bilo toliko interesantno. I kada su one krenule u stvari da treniraju, ja rekao, pa što ja ne bih išla sa njima, meni je to zanimljivo, imam društvo, imam ovo i imam ono. I ja krenula, doduše meni je mnogo bolje nego njima išlo, i ja sam jako brzo prešla u plivače i tako sam i nastavila. I evo već 10 godina treniram. Povela je drugarice ostavila, a ona se otisnula ka raznim okeanskim pobedama, recimo. Pa, tako je bilo. I sad, čime god da se baviš, to sve znamo, moraš nečega da se odrekneš. Kako je to bilo u početku? Verujem da nije bilo toliko ozbiljno dok nisi osvojila prvu medalju. Jeste, doduše ja sam prvu medalju osvojila i na svom prvom takmičenju. Stvarno? Da, to je jako interesantno. Ja sam nastavila posle, meni je to bilo ono i kroz zabavu i društvo sam imala tamo i ostalo. I nisam uopšte to smatrala kao neku obavezu. Doduše, kako sam starija, sve veće i obaveze imaju i oko škole i punoletstva i krenuli su izlasti kasnije. Pa se to malo sve i postalo je malo komplikovano, da kažem. Ali doduše, uz dobru organizaciju sve je moguće. Tako da mi nije nešto palo teško. Mislim, jeste nekad mi je teško što ne mogu ja lupam da izađem, a moji drugari izađu, ja sam na treningu, što ja nekad ne mogu da ostanem do kadioni, ja moram ujutru na trening i tako, ali definitivno trud se isplati. Da, kada sve to krunišeš uspehom, zaboraviš da sve to što ti je bilo teško. Kako je uopšte izgledao tvoj prvi neki ozbiljniji trening i prvi odlazak na takmičenje? Ja sam mnogo plakala tada. Ja sam se mnogo plašila. Isto i na prvom treningu, kad sam prešla u starije plivače, u taj B tim, da kažem, mnogo sam se plašila novog trenera, nisam htjela da pređem. Jako sam bila uplašena, tako i na takmičenju. Ja mislim, mojih 10 prvih takmičenja sam konstantno plakala. Jao, da li će mi spasti naočare, jao, da li će mi spasti kapa, jao, da li će biti prva, druga, peta. Stalno sam se tako nečeg plašila, ali u stvari svaki put je ispalo dobro. Tako da,
I kada si otišla na prvo takmičenje i prvi ulazak u vodu, kakav je osjećaj bio kada si izašla i kada si shvatila da je sve na svom mestu, da ništa nije ispalo? Ja nisam mogla da verujem. Ja pogotovo zato što sam, crawl mi je tad bila prva tehnika, a druga tehnika mi je bila leđina. I ja sam plivala 50 crawl, nisam tu ni jednu medalju uzela, i ja kao ono na leđima, da probam da plivam, i tu je ispalo jako dobro, ja sam osvojila drugo mesto. I ja sam bila jako ponosna na sebe, prvo nisam mogla da verujem kad sam izašla iz vode, ja rekao, to je bilo ono kao u grupi sam prva stigla, ali ima 8 lupom grupa. I to su sve devojčice koje dobro plivaju, koje su bile možda i starije od mene. I ja kad sam završila, oni prozivaju za medalje, ja onađe uzela si medalju. Ja onako u šoku, ne mogu da verujem kako prvo takmičenje, prva medalja, sve mi je bilo čudno. Ali sam bila definitivno jako ponosna na sebe. I onda čini mi se da je svaki trening verovatno bio sve lakši. Jeste. Gde su roditelji u celoj toj priči? Ja sa tebe sećam, ti si bila ovde u radiju, bila si jako mala, ti se toga ne sećaš, ali bila si ovde sa svojim tatom i bila si onako tako stiljiva devojčica, ali smo super pričale, kao i sada. A boga mi i sad sam mala. Sada si mi super. Kako mama i tata podnose taj tvoj uspeh? Znam da moram njih da pitam i pitaću ih. Joj, pa dobro, oni me baš dosta podržavaju u tome i svaki put i kad mi je teško, oni mi daju neki savjet i ovo i ono i velika su mi podrška što se tiče toga. I kad mi je teško i kad imam da učim puno i kad imam 1000 obaveza, oni su uvek tu da mi pomognu, da pruže ruku i jako sam zahvalna na tome. Jel imaju profesori razumevanja za sve što ti radiš? Pa imaju. Pošto kada treba da imam trening nekad uveče, kad sam druga smena, neki profesori me stvarno puste. To jest većina profesora me pusti da izađem sa časa i uopšte to ne uzimaju mi za zlo. Zato što ja posle to kako god nadoknadim uvek naučim ili nešto. Nemam problem sa školom jer sam ja odličan đak. Evo i najbolji sam đak u odeljenju. Wow, da. Eto, zato, jel sada razumeš poentu ove naše emisije Skice za portret, jer imamo najbolju u svemu. Znaš šta me zanima? Pitaću te naravno šta ćeš upisati. Zanima me koliko si najduže bila bez vode. Ne u smislu... Kad je bio karantin. Stvarno? Kad je bio karantin, ta 2 mjeseca nisam ušla. Jel ti nedostajalo? Kako si se osjećala? Jeste. Boga mi, bilo mi je baš dosadno. Ja nisam imala šta da radim. Ja ovako... Nekako ne mogu svoj život da zamislim bez plivanja. To je stvarno uvek kažem. I nekako ja u toku jedne godine imam samo, da kažem, veći raspust od 2-3 nedelje i to sad jul ili avgust. I to je ono kad sam ja bez vode, da kažem. Ostalo sve plivam i ono kad su neki veći praznici, tad dan, dva ili nešto odmorimo. A ovako kad su, da kažem, manji praznici i tad plivamo. Tako da... što se tiče karantina, bilo mi je jako teško i dosadno, nekako nisam trenirala. Trenirala sam samo suvi trening sam imala kod kuće. To je dosadno, ali, to je smo ali meni. Ali to nije to nekako sam radiš, ne znam, nije to to, u kući si zatvoren i onda stvarno je bilo s neke strane dosadno, da kažem. I ono, nedostajalo mi je društvo, plivanje, tako da odem na trening malo da se, ne mogu da kažem, da mi je plivanje sad samo obaveza, nego ja nekad dođem i onako opustim glavu skroz. E, upravo to hoću da ti kažem. Mnogo volim da plivam. Žao mi je što kao mala nisam imala uslove koje ti sada imaš i jako sam tužna što će loše vreme pa neću moći da plivam na otvorenom. Ali ja kad odem da plivam, ja znam da je to jako dobro i za telo i plivam po 3 sata i odmorim se psihički od svega. Jeste, tako je. Sad pogotovo na početku sezone gde treba da se prepliva da uđemo u staru formu, da kažem, gde treba što više da se preplivava. Naprimjer, ja dođem na trening, treba da plivam 5 km. I ja 5 km, to je 100 dužina na velikom otvorenom našem bazenu. Ja nemam šta da radim sad vremena, nemam sa kim da pričam, ja sam pod vodom, da kažem. I onda tako razmišljam o svemu, ne znam, 1000 misli mi prođe kroz glavu i tako se sa jedne strane i opustim. Čini mi se da plivanje jeste... vrlo zahtevno, to znaju oni koji se time bave, a i svi ljudi koji su oko te vrste sporta, ali je isto tako zahvalno za čitavo telo, bar što se tiče odmora. Koliko se umoriš, ti se i odmoriš, a i uspeš. Jeste tako, ali ja bih pre rekla da je plivanje teže psihički nego fizički sport. Zato što sami smo, sami plivamo, sami pomeramo svoja vremena
I onda je jako to teško. Pogotovo zato što mi jedan ceo ciklus odradimo, nekad to bude i godinu. Nekad neki se spremaju za olimpijadu i 4 godine da pomere bar sekundu, pola sekunde i ostalo. Tako da je jako teško to. Sve kockice treba da se sklope da bi se popravilo neko vreme ili isplivala neka norma. Tako da nije baš lako plivanje, ali bih pre rekla da je teže psihički nego fizički izdržati. Sama si rekla pomeriti ta vremena. Ti si tokom ove svoje karijere pomerila mnoga vremena, postavila mnoge rekorde, osvojila brojne medalje, što u regionu, što u državi, što u Evropi. Ono što me zanima, to je koliko je teško ili lako bilo pomeriti te rekorde? Jo, jako je teško bilo. Na početku kad sam bila mlađa, nije to toliko, mislim, lakše su mi padali da obaram te rekorde i ostalo. I lakše je bilo pomeriti vreme sa jednog takmičenja na drugo po 5 sekundi. Sada je uspeh, da vam kažem, i otići na jedno takmičenje i isplivati svoje vreme, a ne popraviti. Tako da, tad mi je definitivno bilo lakše i jako sam ponosna na svoje rekorde i sve svoje uspehe i koliko sam puta išla sa reprezentacijom na razna takmičenja. Da nije plivanje, ja ne bih obišla ovoliko svet. Mislim, stvarno, svuda sam išla. Od Slovenije do Azerbejdžana, znači svuda. Ceo Balkan sam prošla i definitivno uvek ću to pamtiti, to druženje i kampove sa reprezentacijom. Definitivno sve to će mi ostati u jako lepom sećanju. A kada si u bazenu i kada znaš da treba da je rekord taj neki, verujem da to znate pre svakog takmičenja, kako ti znaš koliko brzo treba da plivaš da bi ga oborila? Taj detalj me nekako zanima. Pa mi znamo vremena, otprilike koje trebamo i koliko smo mi od tog vremena. Sada mi se na treningu pripremamo da otplivamo to vreme i plivamo neke serije da meni, mislim, zato što sam ja dugo prugašica, neke serije izdržljivosti. I onda tako pomeramo sebe, da kažem. I pred svaku trku mi imamo rasplivavanje i onda se tu namestimo lepo za trku, namestimo tehniku, namestimo brzinu, skok, okret i sve ostalo. Tako da, ako se sve kockice poklopi, ako potrefimo to prolazno vreme, definitivno će sve biti okej. Okay. Ono što me zanima to je kakvi su tvoji planovi za budućnost? Pa, hoćeš li ti da odustaneš ili ćemo da te pratimo na velikim evropskim i svetskim takmičenjima u okviru reprezentacije, što da ne? Ja bih iskreno voljela da nastavim da treniram, zato što, kao što rekoh, ne mogu da zamislim svoj život bez plivanja. A od čega zavisi sada da radiš upravo ovo što sam te pitala? Da ideš da budeš u reprezentaciji, da imaš evropska svetsko takmičenje od tvojih rezultata, ili tako? Da, tako je. Od normi, mislim, sve zavisi ono, i kako bude situacija i u savezu i ostalo. Ali ja bih definitivno voljela da nastavim ovo i vidjet ću možda posle 4. godine odem za Ameriku ili nešto, da nastavim tamo i da plivam i da se školujem. To bih definitivno najviše voljela, ali vidjet ćemo o tom potom, ima još godinu dana do toga. Da se obrazuješ u Americi? Da. Na koleđu nekom ili? Da. Imaš sve preduslove s obzirom na to da si najbolji đak, na ostvarene uspehe? Da, dobijala sam dosta ponuda. Stvarno? Da, dobijala sam dosta ponuda. Doduše, vidjet ćemo. Koji? Pa, ima iz Michigana, Ohio, ne znam, Virginia i tako dalje. Ima ih baš dosta, ali ono, vidjet ćemo koji i meni najviše odgovara i da li ću ja to u tom trenutku hteti to, doduše sad i želim, jer stvarno ne bih voljela da prestanem da treniram i ostalo. Tamo bi naravno trenirala pod srpskom zastavom? Bih. Trenirala bih, kad bih se vratila, ja bih trenirala za Srbiju, mislim, takmičila bih se za Srbiju, a tamo kod njih oni se takmiče college sa koleđom. Uh-huh. Da, to jest jedan protiv drugog. Tako je to kod njih. Ja sam jako ponosna na ovu našu priču. Toliko mogućnosti je otvorila jedna sportska disciplina koja se zove plivanje. I verujem da ćemo biti zaista podstrek mamama i tatama da svoje dete upišu na plivanje. Što da ne, u Lazarevcu ima gde se trenira? Naravno ima. Imaju 2 kluba, doduše, u Lazarevcu. Lako Lubara i Kolubara. Ja sam počela svoju karijeru u Lako Lubari, to je i sad klub gde ja i, da kažem, treniram pod njihovim terminom i ostalo.
I definitivno bih preporučila svoj deci da krenu da treniraju, jer je prvo prelepo je kad znaš da plivaš, drugo, mnogo je lepo i ovako kad vidiš nekog da zna sve stilove i ostalo. A i tu je društvo, definitivno, što ono dosta pomaže, pogotovo zato što deca sad sve više su na telefonima, tabletima i ostalo i nije više druženje kao što je bilo. I ja mislim da to definitivno pomaže i za to. Nađa, reci mi, molim te, sada si rekla tu je društvo. Kada gledaš svoje drugarice, kako se one hrane, kako izlaze, šta oblače, li im zavidiš možda ili ne? Ponekad da. Jel da? Da, ali sam svesna sebe i svesna sam svog uspeha, tako da sve ima svoje. Je li ima nešto što ti iz života, reći ću nas normalaca, možda fali, nedostaje ili to priuštiš sebi ili u nekoj manjoj količini? Pa definitivno priuštim sebi, ali znam kad sam bila mala, naprimjer, svi su išli na rođendan kod drugarice lupama, ja sam morala na trening i meni je to jako nedostajalo. Ali dobro, Boga mi, isplatilo se. I nadam se da će se tek isplatiti. Kada postigneš tako neki uspeh, kako ga proslaviš? Sećam se, kad sam otpevala Normu Zeju, bili smo u Banja Luci i ja sam tražila od roditelja, to mi je bila jako velika želja da probušim uši. Evo ovdje imam još 3 minđuše i to mi je bila baš velika želja. Ja sam njima rekla, ako otpevam Normu, molim vas da mi date da probušim uši. I ja sam otpevala Normu i prvo što sam bila jeste da sam ih zagrlila tamo na sred bazena i rekla, jao, super, sad idem da bušim uši, čim se vratim za Lazarevac. Prvo što ću raditi. Da, definitivno, tako da sve ima svoje. I dobro, ajde sad da mi kažeš, polako završamo ovaj razgovor, kako započinje, kako izgleda jedan tvoj dan, aktivan dan kada se baviš plivanjem, ne računam juli i avgust? Znači kad sam u školi. Uh-huh. Pa kad sam prva smena, odem prvo u školu, zatim posle toga obično imam suvi trening u teretani, fitness and therapy, kod Ivana Trifunovića, posle toga se vratim kući i obavim sve što treba za školu, naučim, uradim domaći šta već i posle opet idem na trening. Vraćam se kući, kasno, opet ležem i sve ispočetka. Tebi je divan život, ali da. Zaista jeste s obzirom na sve te uspehe koje nižeš. A što se tiče ishrane, je li neka redukovana ishrana ili... Kako moj... kad? Stvarno kako kad? Je li pre treninge se to možda nešto menja? Pa ne, obično na takmičenjima vodimo uh-huh. više računa nego ovako. Doduše, o tome bi trebalo ono kao da se vodi računa i suplementacija i ostalo, ali ono, ja nisam baš za tu suplementaciju i to mislim da bi sve to moglo prirodnim putem. Da. Kako bismo upotpunili našu skicu za portret, Nađa nas je pozvala na jedan svoj trening i mi smo odlučili u ovim večernjim satima da posetimo Lazarevački bazen. Nađa, hvala ti što si nas ugostila. Nema na čemu. Kako se osjećaš pre treninga? Kako kad? Došla si nasmjena, sad si nasmjena. Pa, sad malo umorno jer sam imala jutro trening, ali bit će bolje. Donela si svašta nešto od spravica za trening. Šta to nosiš sa sobom? Boga mi, ovo nije ništa. Ovo je samo mali deo spravica koje imamo. Ovo su samo peraja i daska koje služe... Daska, na primjer, da noge plijam, a peraja malo da mi pomognu, a nekad i odmognu. U kom smislu odmognu, a u kom smislu pomognu? Pa, malo je nekad lakše plivati sa perajima, zato što smo brži tada, ali boga mi i teže jer bole noge više. Reci mi, kako je voda? Odlična, za plivanje je odlična. Ja sam te pitala malo čas interno, a sada želim i ovako da te pitam, da li se ti uvek smeješ, da li se u vodi smeješ? Pa, kako kada se, što bih ja rekla, zavisi od treninga. Kakav će ovaj trening biti? Koliko traje? Pa traje sat i po vremena otprilike, jer smo sad u uvodnoj fazi, tako da bit će zanimljivo i večeras. Ajde, uz tebe smo narednih sat i po. La. Ja želim da uputiš poruku, a verujem da smo, kao što sam rekla već u par navrata, dali dovoljno motiva i roditeljima i deci. Ne mora da bude plivanje, samo neka bude sport. Definitivno da je sport nešto najlepše. Pogotovo za decu i da svi treba definitivno da se bave sportom, bar nekom fizičkom aktivnošću. Što se tiče dece, to je jedno prelepo iskustvo i druženje i definitivno će zauvek imati ta prijateljstva i to sećanje
i definitivno svi treba da ostanu aktivni i da budu sa jedne strane u sportu. I za kraj, kada možemo da te očekujemo na nekom evropskom svjetskom takmičenju, u reprezentaciji? Možda sljedeće godine, kada krene sezona, opet. I tada obećavaš da ćeš biti naš prvi gost sa svojim prvim uspehom? Definitivno hoću. Podržavamo te na tvom putu. Hvala. Hvala mnogo, Nađe, na izdvojenom vremenu i negde verujem da smo napravili sjajan portret i dali još lepšu skicu svima onima koji su oslušali ovu emisiju i odgledali podcast i verujem da će mnogi mladi naraštaji krenuti tvojim putem kao što kreću nakon svakog uspeha košarkaša, odbojkaša, rukometaša i naših atleta. Hvala mnogo. Nema na čemu, hvala i vama. Hvala i vama što ste ispratili ovaj razgovor. Bila je nova naša gošća, pa i zlatna i srebrna i bronzana i jedna od najuspešnijih Lazarevčanki, Nađa Lazarević.